svega nešto dužu deonicu. Disciplina sada 200 metara, to je slobodni stil. Očigledno kako stvari stoje da ćemo sačekati još na disciplinu 50 metara prsnu u ženskoj konkurenciji koja je bila najavljena. Kada govorimo o ženskom prsnom stilu, danas su se u našim medijima ovde pojavile zaista neverovatne, rekao bih potpuno apsurdne informacije da je recimo Nađa Higl juče ovde osvojila zlatnu medalju. Ja zaista nemam nikakav komentar na to, u disciplini 200 metara da je na 100 metara bila druga, to je potpuna glupost i potpuni apsurd. Juče je, dakle, Nađa Higl ovde zauzela tek deveto mesto u kvalifikacijama u trci na 100 metara, a danas, znači jutro, su na programu bile kvalifikacije za 200 metara i ona ima prvo vreme danas, no za razliku od onog koje je objavljeno u našim medijima 2:21:61, što je evropski rekord, što je njeno najbolje vreme, što je postigla u Rimu, ona je imala rezultat 10 sekundi čak lošije od tog najboljeg vremena, ali sa takvim vremenom bila je najbolja, dakle, u kvalifikacijama u stazi broj 4 će plivati danas. No, pređemo mi na ono što se dalje dešava. 200 metara slobodno, Clement Lafer, zatim Sebastian Verschuren, Filippo Magnini, staza 3, Yannick Agnel, francuska staza 4, Jeremy Stravius, francuska staza 5, Gregory Mallet, francuska staza 6, vidite Phelpsa, staza je 7, izgubio je duel prošle godine u Rimu od Paula Biedermana u trci na 200 metara, David Karašek iz Švajcarske je staza broj 8. Dakle, imamo zaista jednu izvanrednu grupu ovde plivača. Biedermana nema ovde, šteta što je tako, 1:42:00 je njegov najbolji rezultat postignut, naravno, prošle godine kada je pobedio u Rimu i pobedio velikog rivala, svakako Michaela Phelpsa. Dakle, staza broj 7, Michael Phelps, Sebastian Verschuren tamo u stazi broj 2, mogao bi biti također jedno od potencijalnih iznenađenja. Staza broj 4, Yannick Agnel iz Francuske, 4 puta na evropskom juniorskom šampionatu, čak 3 zlatne medalje ima ovaj mladić, ima samo, pazite, 18 godina, sjajan plivač, dakle još jedan iz serije sjajnih francuskih plivača. Istina, ovo nisu kratke staze, ovo su nešto duže, srednje takozvane. Mladi Francuz zaista je odlično krenuo, on ove godine inače ima i najbolje vreme, 1:46:35, dakle čak 4 sekunde i 35 stotinki lošije od svetskog rekorda aktuelno kojeg drži Paul Biedermann, ali nekako tako je ove godine situacija. Biedermann je ove godine u Monaku u junu plivao 1:46:82, kažem još jednom, šteta što ga nema ovde na neki način da vidimo kakva je njegova forma pred evropski šampionat. Nemci ponekad znaju da izostanu sa evropskih prvenstava, da ne pošalju tamo najjače takmičare, no budući da u ovoj sezoni imamo sušni period osim evropskog šampionata, nemamo tu ništa značajno i naravno svjetski šampionat kratkim stazama. Evo da vidimo malo Agnela, da li će uspeti da izdrži napad Phelpsa, sama završnica, pobedit će Francuz, to je izvesno, tako je. Verschuren drugi, a Michael Phelps tek u ovom trenutku treća pozicija. Nije iznenađenje, nemojte se čuditi ovim rezultatima, potpuno je moguće, ovo je jedan ipak drugi deo sezone. Amerikanci se spremaju za pan-pacifičke igre, Phelps odavno nije nepobediv kada je reč, dakle, o slobodnom stilu. Dakle, evo, završen je još jedan nastup. Evo vidimo Agnela, Verschuren.